Bio je na meti ruske mafije, deo onoga što je doživeo završilo je u seriji Azbuka našeg života, koju gledate na Prvoj televiziji, na naše veliko zadovoljstvo. O izazovima i na filmu, o životu i o tome koji scenarij bio je teži. Priča nam gluma, scenarista, reditelj Radoš Bajić. Mnogo vam hvala što ste gosti jutra. Dobro mi došli. Hvala i vama i bolje vas našao. Kada smo razgovarali u Halijardu, ovde bilo je prijatno u programu TV Prve i zato sam bez razmišljenja prihvatio poziv i došao vam u gost. Hvala i bili ste mi gost u prvoj emisiji po dolasku, po povratku na Prvu televiziju, tako da ste mi doneli sreću, mogu reći. Ono što je posebno drago, evo meni lično, vidim kolegama, a pre svega široj publici, Azbuka našeg života, serija koja će tek da zaživi, da pokaže te zaplete, posebne emocije i pozitivne i negativne koje će probuditi u nama, je zaista fantastična. Ja sam seriju čitavu odgledala, zato unapred mogu da govorim. I evo, emituje se na televiziji Prva. Već smo videli prve epizode. Kakve su reakcije? Pa evo, pre svega moram da kažem da je Azbuka našeg života drugi ciklus serije koja se realizuje na osnovu književnog dela izuzetne Mirjane Bobić-Mojsilović, ali čiji je autor, dakle serije i kreator, Jelena Bajić-Jočić, moram to reći sa jednom vrstom zbilja roditeljskog ponosa, jer Jelena je čerka Milene Bajić i Radoša Bajić. Tako da, znači, moram da priznam stvarno da je u okviru naše produkcije Kontra Studios, pored projekta Halijard, kog smo prošle godine, koji smo prezentirali kao film, bio, da tako kažem, jedan od stubova nosača naše produkcije u 2023. godini. Svakako zahvaljujemo Telekomu, koji je poklonio poverenje kao producent Azbuke našeg života. Tako da moram da kažem da je serija na Superstaru, gde je odemitovana, zbilje doživjela jedan veoma veliki uspeh. Prosto, ajde i da se malo pohvalimo, ali ja samo da prenesem pohvale, zato što pohvale ne idu meni. Zato što je scenaristi serije su drugi ljudi. Ja sam malo tu pomagao, ali ja sam producent zajedno sa Nedeljkom Bajićem i sa Predragom Jočićem. Ali je u istinu stvarno velika radost kada od belog papira, od scenarija, od ideje, od razrade, od sijaset razgovora, priprema, obilazaka terena, mukotrpnog snimanja, vetar, kiša, sneg, promjena lokacije, ogroman broj glumaca. I kada dođete do jednog dela koje publika doživi dobro, koje prihvati, koje pozdravi, onda je to zbilja najveća moguća satisfakcija. Ajde da kažem da je prema rejtinzima u kablovskoj mreži Azbuka apsolutno od svih programa koje emituje Superstar praktično se izdvojila svojom gledanošću, a također izražavamo veliko zadovoljstvo da poput prvog ciklusa koji je također išao na TV Prva, veoma nam je drago da je televizija Prva odlučila da u saradnji sa Telekomom emituje seriju, tako da će u nacionalnoj mreži moći da ih vide, da vide i oni ljudi i publika koja to nije imala mogućnosti. I već je sjajna gledanost prvih epizoda. Pa vidite, znači, Azbuka našeg života je u prve dve epizode koje su emitovane prošle subote zbilja ušla u vrh, u drugu polovinu tabele od 50 najgledanijih sadržaja i emisija koje su emitovane u tom terminu, znači subota u 21 čas. Mi očekujemo da će taj rezultat biti sve bolji i bolji, da će gledanost biti sve veća i veća.
jer je bilo samo dva dana razlike. Završila se u četvrtak na Superstaru, a počela u subotu na prvoj. I onda, verovatno, evo, između ostalog, zato sam, rekao sam, i nije mi bilo teško da po ovoj poledici dođem u vaš studio i da vam budem gost, da bi prosto gledalce pozvali da se priključe gledalištu koje će gledati azbuku, jer je zbilja azbuka jedna veoma posebna, različita, drugačija i serija koja tretira na jedan potpuno drugi način našu savremenost. Ja sam i pričala sa rediteljkom Jelenom, vašom ćerkom, kada mi je bila gošća o to, i ona mi je na samom početku rekla da nije se odlučila na to, kao što se mnogi odlučuju, da prve dve epizode to bude bombastično, uvođenje mnogo glumaca, mnogo nekih, nego je pustila da to ide lagano kao prvo upoznavanje, a onda da se bavi ozbiljnim temama. I ono što sam primetila, to je ta tema i emotivne manipulacije koja je negde svuda oko nas, tema porodice i porodičnih vrednosti, što jeste tema vaše porodice, pa se prožima kroz sva vaša dela, ja bih rekla, i zajednička i vaša individualna. Pa znate, zašto je azbuka našeg života serija koja je apsolutno osvojila gledalište? Pre svega zato što u jednom veoma velikom opusu televizijskih serija koje smo dobili poslednjih godina. Hvala Bogu da je tako. Ali problem je što su te serije žanrovski veoma slične. Pre svega, prosto smo zatrpani pričama i serijalima o kriminalu, o marginama društvenog života, rekao bi o nekim tamnim stranama naše stvarnosti koja de facto postoji. Ali mislim da u nekom terminu, ovako malo u žargonu popularnom, azbuka je ubola iz dva razloga. Prvo, što se po svojoj gami, jednoj inspiraciji u književnom delu je našla uporište Mirjane Bobić-Mojsilović, koja je stvarno jedna izuzetna autorka i tako dalje. Ali, znate, knjiga je knjiga, pa to je jedno delo. Znači, filmski scenarijo i scenarijo za TV seriju je potpuno drugo autorsko delo. Ali je preuzeta je ta jedna atmosfera, znači, koja karakteriše Mirjanu Bobić-Mojsilović. S druge strane, znači, veoma velika posvećenost autorke i kreatorke i rediteljke Jelene sa njenim timom, pa rekao bih i cele produkcije Kontrast, ona je dala rezultat posebno iz razloga zato što azbuka tretira jedan sloj, društveni sloj, rekao bih u urbanim sredinama, u gradovima. To su otprilike ljudi vaše generacije, Irina. To su otprilike, zapravo ne otprilike, nego ljudi generacije kakva je Vesna, kakav je Uroš u azbuci. Dakle, uzeli su se iz ljubavi, stvorili decu i porodicu, nisu imali ništa, spavali u iznajmljenim stanovima, vozili polovne automobile. Školovani su, onda su krenuli u život, krenuli u borbu, krenuli u sticanje materijalnih dobara i onda, znači, onako kako su sticali, znači, borba, jednom reči, došlo je do regresije ciljeva. Znači, to što krasi život svakog čoveka, porodica, ljubav, naklonost, poštovanje, obožavanje, vera, znači, smernost i tako dalje. To su zamenile druge vrednosti. Znači, borba za najbolji automobil, dobar stan, status u društvu, konto dobar u banci, skupi satovi, jedan ovako i tako. I onda kako su tako rasli, onda su izgubili sebe. Imamo veoma čest slučaj, veoma veliki broj, nažalost, porodica koje su se raspale. Znači, onda jedno su stvarali u materijalnoj kategoriji, borili su se za savremena dobra civilizacije koja je vrlo problematična, zašto se treba normalno boriti, da čovjek živi što bolje, ali su, s druge strane, nisu znali da sačuvaju porodicu, da sačuvaju međusobne odnose i tu se koliko zapravo... Koliko dugo vi čuvate svoj brak? Koliko godina? Pa ću vam reći neko istraživanje koje sam, evo, igrom slučaju jutros pročitala za Srbiju. Pa jeste, da, evo, ja sam
to je već ajde. Bez obzira koliko sam se u svojih 50 godina karijere trudio da svoju porodicu ne isturam u prvi plan. Nekako sad to znaju i vrapci. Moja Milena i ja smo u srećnom braku 50 godina. Svaka čast. I čestitam. Jutrošnje istraživanje koje sam pročitala kaže u Srbiji je rekorder bračni par koji su 69 godina zajedno proslavili, a rekorder iz drugog ugla mesec dana su bili zajedno. Tako da ima različitih životnih priča. Ali ovo što ste rekli, to i prati seriju i tek ćemo videti zaplete i rasplete. Porodični odnosi, želja za napredovanjem, opasnosti u kojima možeš da se nađeš i vi igrate u seriji. Imate malu ulogu, niste mogli preko veze da dobijete malo veću, ne? Da. Ja sam, vidite, to je dokaz da u ozbiljnoj produkciji da se uloge ne dele preko veze. Očigledno. Obično, znate, obično svet misli da u našoj branši to sve ide ovako, ajde kažem, preko nekih činjenja i ustupaka i tako dalje. Ovde nije ni preko rodbinskih veza. Ne, ali evo, ja sam dokaz da to nije tako. Moja Jelena nije htela da mi da veću ulogu i onda sam ja, pa ne, vidite, da vam kažem, pre svega, meni je stvarno, mislim, uistinu, malo je nesolidno da govorim, da previše hvalim, zato što je to ipak naša produkcija, pa to nije ni solidno da se mi previše hvalimo. Ali s druge strane, Jelena je moja čerka, naše dete i tako dalje. Ali, mislim, Jelena je prvo uradila, ona ima ogromno iskustvo u radu na filmu, zato što, evo, jedan, da pričamo malo o njoj, jer je zaslužila. Kada je imala 9 godina, ja sam tada radio gotovo neke prve svoje autorske projekte, znači pre 40 i nešto godina, radio sam jedan video projekat, tada su bile moderne videokasete, Tragovima kosovskih junaka. Znači, to je jedna priča o našem nasleđu, o srednjem veku i tako dalje. I onda smo snimali u manastiru Ljubostinja. Jelena imala 9 godina, to je mala jedna ekipa, 5-6 ljudi, kako se moglo, skoro dokumentaristički. I onda je Jelena sedela na hoklici maloj pored kamere i vodila skript. Ja joj kažem, ćero, piši kadar 1 kroz 1, pa ponovo kadar 1 kroz 2. Tako da je ona prošla pored školovanja, znači u umetničkim školama i akademijama u Engleskoj, kada se vratila, ona je sa Nedeljkom i Jelenom, sa Nedeljkom i sa Peđom, tada su se samo zabavljali, a danas je on njen suprug, oni su osnovali Kontra Studios. Ja sam im tu pomogao. Znači, skoro 19-20 godina naša produkcija traje i Jelena, između ostalo kao i svi oni, je prošla sve faze u stvaranju jednog kinematografskog dela. Tako da je ona apsolutno sazrela. Radila je prvo film Led, koji je izuzetno dobro prošao. Nakon toga bila je asistent režije i bila je producent u Selu Gori. Onda je u svim našim projektima bila izvršni producent. Radila je nekoliko dokumentarnih sadržaja. Prvi autorski veliki projekat je Led, onda je bila TV serija Psila i vetar nosi. I ja sam nekako, kako se ona razvijala, ja sam nekako malo, što bi opet rekli, odvajao i uho i oko da vidim šta to ona radi. U azbuci našeg života ja sam bio na setu samo kad sam snimao, jer zbilja više nisam potreban. A sa radošću sam prihvatio da odigram tu ulogu. Mislim da je ona važna, ona je mala, ali je vrlo bitna. Jer upravo pokazuje tu jednu dimenziju da su deca uvek deca, da su roditelji uvek roditelji. A druga stvar je da kažem, u istinu podela glumačka koja je temelj pored scenarija za svaki televizijski sadržaj i svaki film, je u azbuci izuzetna. Aleksandra Janković, fantastična. Raša Bukić takođe, kad se serija bude odvijala, vidit će taj trenutak kad sam ja Jeleni poslala poruku. Pa jedva čekam da ugostim Rašu, otprilike da mu svašta kažem. Kad toliko neko odigra dobro negativca, onda stvarno možemo da kažemo, e, ovo je glumčina. Znate, uistinu, evo da ja malo sa svojim iskustvom i rediteljskim i globalnim ovako u svojoj profesiji kažem, malo pre sam vam rekao,
džaba imate dobar scenario ako napravite lošu podelu. Možete napraviti najbolju glumačku podelu da sve budu asovi, ali ako nema dobrog scenarija, šta oni treba da odigraju i ako nema iznad od dobrog reditelja koji zna šta hoće, onda je taj projekt osuđen na propast. U azbuci u istinu nema slabog mesta. Naprimer, Jadran Malković, potpuno nepoznati glumac, koji je onako, to je bio između ostalog veoma veliki rizik, velika odvažnost Jelenina uz našu podršku je bila da mu poveri tu ulogu. U prvom ciklusu je bio odličan, ali se tražio. U drugom ciklusu on briljira. Takođe, posebno mi je drago, pored sjajnih Anđelke Prpić, Anje Mandić, Nebojše Milovanovića, koji je manje zastupljen ovde, ali je sjajno igra u prvoj epizodi. Verovatno će se ta uloga razviti i dalje u trećem ciklusu i tako dalje. Ali, na primer, Raša Bukvić, Otkrovljenje, apsolutno kao uloga. Mnogo je teško igrati negativca. Pozitivnu ličnost u okviru nekog filma i serije čini mi se lakše igrati. Ali Aleksandra Janković je prosto glumica, ona je imala, ajde, ugled i referencu, glumica je u Ateljeu, igrala je ona u nekim filmovima, serijama, ali glumcu je potrebna glavna uloga. Znači, mi smo verovali u nju, ja se sećam kada smo je pozvali u produkciju, ona je bila sva usplahirana, nije ni znala zašto je zovemo. Mi smo već bili doneli odluku da ona igra Vesnu, što je isto, to vam je, uvek je to mačka u džaku. Dok ne, a tada, ja sam joj tada rekao sledeću stvar. Rekao sam joj Aleksandra, život će ti se promeniti 360 stepeni. I dao sam joj određene savete, a sada, pre nekoliko dana kad sam joj čestitao, rekao sam: Aleksandra, sada pokušaj da se izboriš sa ogromnim uspehom koji će te zapljusniti, jer je uspeh nekad teže izdržati nego neuspeh. E, kad pričate o tom, toj promeni života, neko čovek i ne zna kako neka uloga ili neki događaj može potpuno da mu promeni život, šta je vaš život menjalo u svim ovim godinama vaše karijere? I znamo da pored odlične knjige i osnove za scenariju koje je dala Mira Bobić i Mojsilović, i neke lične i životne priče su bile i u ovoj seriji, a i mnogim prethodnim filmovima i serijima koje ste radili. Pa znate kako, da vam kažem, pre svega, malo pre smo pomenuli, govorili o Miri, koja je bila fantastična i ona je, i ne samo što su njeno književno delo izuzetno, nego ona je kao osoba izuzetna. Uistinu, mislim, nama, ona je prosto duh, rekao bi, na neki način Beograda, jedan dobri duh Beograda. Toga je, nažalost, sve manje. Ali, opet da kažem, znači, u azbuci našeg života, znači, to nije doslovna rekonstrukcija romana, nego iz romana su uzeti motivi, uzeti su određene linije, ali je serija potpuno slobodno nadgrađivana, tako da tu ima jako mnogo i likova i događaja koji nisu sadržani u okviru njenog književnog dela. Šta je važno? Važno je da autor uvek crpi iz, da tako kaže, sopstvenog života određenu inspiraciju, određene događaje. Što se tiče, verovatno ste mislili na ulogu ovoga koju ja igram, zapravo Uroševa sudbina sa njegovim uvozom betonskog vožđa iz Rusije. To je vaša lična priča. Ona je deo moje lične sudbine pre neki 20 i nešto godina, kad sam ja bio u egzilu u odnosu na profesiju. To je trajalo 10 godina, od 1996. do 2006. jer ja sam bio doneo odluku da napustim ovaj posao. I onda je ta cela priča u određenim, da tako kažem, motivima na neki način poslužila je kao inspiracija da se napravi ova priča
Uroševa, koja je, mislim, jako dobro odjeknula. Nažalost, prilično i tipična. Tako da. Ali mislim da smo onako baš dozirano zainteresovani gledalce. Nismo mnogo otkrivali. Mislim da su već prve dve epizode privukle veliku pažnju i da će se ova serija pratiti. Volela bih da pomenemo, kad smo se već osvrnuli na prethodno gostovanje na heroje Halijarda, zaista film i sama premijera je bila jako emotivna. To je bio i poslednji izlazak na scenu i poklon glumca Žarka Lauševića, koji je malo potom preminuo. Zaista je to poslednje ostvarenje koje je imao na filmu onako ostavilo pečat. Sjajni su glumci i Nikola Rakočević i mladi glumac, zaboravila sam ime, koji igra trećeg sina. Da, Čubrilo. Čubrilo, Čubić. Da. Fantastičan. Da. Tako da, očigledno imate i taj njuk, ja sam ga, što bi se ja reklo. Sam mu dao, ja sam ga prozvao kao srpski Tom Cruise. Je li tako? Ovo će biti. Pa ništa, hvala vam da ste pomenuli pokojnog Žarka Lauševića, nek počiva u miru. Zato što se ja ovih dana često pitam koga pominje. Mislim, znate, ja se sećam, meni je moja majka, kad sam bio dečak, govorila u nekim okolnostima kada neko ode. Ona kaže, teško onome koga nema. Znate, a mislim da Žarka Lauševića moramo pominjati svaki dan. Jedinstvena ličnost, veliki umetnik, veliki čovek sa tragičnom životnom sudbinom, i na neki način stvarno je sve to bilo potresno. Evo, kad ste pomenuli Halijard, da vam dam nekoliko informacija i vašim gledalcima koje pozdravljam. Dakle, Halijard nastavlja svoj život i veoma uspešno. I, znači, prvo da, ajde, evo, ekskluzivno najavim da će 9. marta na Superstaru krenuti TV serije Vazdušni most, a krajem marta, nakon emitovanja 6 epizoda na serije, krenuće na javnom servisu na RTS-u. Takođe, očekujemo, to će biti novi susret sa publikom, inače očekujemo da će izazvati izuzetno, jer ipak film je film, serija je, znate, neko treba da kupi kartu da ode da gleda bioskopsku predstavu, a serija se gleda, ljudi sede u svojim dnevnim sobama i gledaju. I to sam tako i rekla za ovu seriju. Okuplja porodice, azbuka našeg života. Tako zaista je serija koja je porodična. Da. I tako da očekujemo i veliku gledanost i veliki interes javnosti. I evo isto, spremio sam vam jednu ekskluzivu koja je lepa, vezana za Halijard. Ovih dana smo obavešteni da posle internacionalne svetske premijere Halijarda na filmskom festivalu u Talinu, gde je film prošao izuzetno dobro, to je festival A kategorije. Ovih dana je stigla informacija da smo dobili smo poziv i uvršteni smo u program velikog filmskog festivala u Moskvi, iza koga stoji, znači, veliki oskarovac Nikita Mihalkov, tako da Bože zdravlje u aprilu. Ja u Talin nisam išao, ali u Moskvi nisam bio dugo i sa radošću ću pratiti naš film i bit ću malo u Moskvi. Znatiželjan sam da vidim kako sve to izgleda i u svakom slučaju to će biti jedna velika mogućnost, pošto bez obzira na društveno-ekonomsku, geopolitičku situaciju, ratove, strahote, filmska branša, Moskovski festival je veliki svetski festival, tu dolaze producenti, distributeri, filmski ljudi celog sveta, da će Halijard imati jednu veliku šansu i mogućnost da se dodatno prezentira na svetskom nivou. Je li vam to i bio cilj? Bila vam je ideja i znam da su mnogi rekli kako bi bilo dobro da se pogleda u Americi, da gostujete i tamo. I uopšte, da li kad pravite neko delo, imate zacrtan cilj do kog idete sa tim? Pa jeste, uvek su to ambicije. Ali otprilike, znate kako? Jedno ostvarenje, filmsko-televizijsko, film ili TV serija, autori, producenti projektuju šta bi želeli, ali zapravo to delo samo sebi ili krči put ili ne prokrči put. Imamo, nažalost, mnogo negativnih primjera. Da su bile velike ambicije, velika ulaganja, veliki napori, veliko ažuriranje, guranje i tako dalje, ali rezultat bude tanak. A imate slučaj da neka stvar krene
bez nekog onako krene lagano, ali sam projekat, znači svojim kvalitetom, svojom komunikacijom sa publikom, sa javnošću, dosegne velike visine. Ako bi, na primjer, ja sam o tome mnogo puta govorio, kada sam ja 2006. godine sa mojom ekipom kretao seriju Selo Gorija, Baba se češi, pa ja nisam mogao ni da najslađe sanjam da će taj projekat da doživi ovako veliki uspeh i da će postati praktično kulturni, društveni, sociološki. Posle koliko godina ste posetili to mesto, tu kuću i manje gde se snimalo? Pa ja sam često tamo, pošto je kuća u mom zavičaju. Ali zbilja to je tačno, pre izvesnog vremena, ja obilazim ja Bakacanu, koja je tamo, sad je nešto bila bolesna. Nažalost, to je bila kuća gde je bilo puno čeljadi, život je tako hteo, sad je ona tamo. Obilazim to i sa nekom malom setom i nostalgijom, ali život ide dalje. Hteo sam da kažem za Halijard. Halijard je imao veoma uspešnu promociju u Americi. Učestvovali smo na festivalu, filmskom festivalu u Čikagu, srpskom, etničkom, gde je film dobio glavnu nagradu, ali očekivalo se takva tema i tako da je bilo puno naših filmova, gde je bilo izuzetna posvećenost, bilo je 4-5 projekcija. Također, film je prikazan u Los Angelesu, na Beverly Hillsu, a očekujemo da početkom marta se dogodi jedna velika američka premijera na najvišem nivou u Vašingtonu. Ovo su sve sjajne vesti. Je li ima nešto kad se osvrnete na poslovne uspehe i karijeru što vam je naredna želja i cilj? Pa evo, pre svega... Mada ste nikada niste sa takvim ponosom i takvim žarom pričali o svom uspehu kao o ćerkinu. Pa dobro, vidite... Kao i svaki roditelj. Kažem, to je valjda i logično. Jest. Valjda je logično da svi mi, svaki normalan čovek, prirodno želi da ga deca nadmaše. Znači, ja navijam, mislim da će se to sigurno i desiti. Mene sada prijatelji tako šale se sa mnom, pa kažu, gotovo je, Jelena te pobedila. A ja kažem, bravo, bravo. To bi bilo bravo. Najbolje. Sad kad ste me to pitali, reću vam jednu stvar mnogo zanimljivu. Nedavno je najvažniji sajt koji prati film u celom svetu, IMBD sajt, objavio to, slučajno smo mi to videli, znači, listu od 10 najvažnijih autora filmsko-televizijskih u Srbiji. I tu su mnoge važne kolege. Ne bih ih pominjao pojedinačno, zato što onda, zašto sam nekog pomenuo, zašto nekog nisam. Na toj listi od 10 reditelja, znači, se nalazim i ja. Ali sam ja na 10. mestu. Mislim, to nije neko... Znamo čoveka, pa smo to uredili, pa to su negde iz Los Angeles, iz Amerike, ko zna gde. Na toj listi Jelena Bajić Jočić se nalazi na mestu broj 8. Eto. Sve to lepo. Pitali ste me za planove. Prvo, moji lični planovi su da posle tako velikog posla kojeg sam radio, posle Halijarda, sada završavamo seriju, je da malo usporim. I da malo, eto, prosto... Uživate. Malo da uživam. Pa i to ste zaslužili. Znači, planova ima, imam i ja svoje planove, radit ćemo. Kontrast će normalno raditi, imamo nekoliko projekata, ali što se mene lično tiče, ne bih ništa sada objavljivao o tom potom. Mnogo hvala na gostovanju, zaista je bilo vrlo inspirativno razgovarati sa vama. Pratimo Azbuku našeg života na Prvoj televiziji sa velikim zadovoljstvom. Subotom u 9. Gledat ćemo. Hvala lepo. Hvala i vama i pozdrav vašim gledalcima.